Pitanja su u rukopisu, pa se izvinjavam ukoliko pogriješim. Gledalac iz Podgorice, ko je nadležan za kupljanje otrovnih mamaca za životinje? Obavijestili smo komunalnu policiju, upravu za inspekcije, sve poslove. Fantastično je saznanje da ne postoji niko nadležan da pokupi bačeno. Mi građani lagirujemo u svojim kućama otrov koji smo pokupili da se nečije dijete ne bi otrovalo. Je li moguće da u ovoj zemlji niko nije nadležan, nevladina organizacija Prijatelji životinja Montenegra? Dakle, to ćete mi ostaviti. Ja ću, koliko je sutra, zadužiti nadležne službe da naprave kontakt.